Đorđe Đorđević je najmlađi ovde po godinama, po stažu Boga mi rekao bih da nije, s obzirom da je još kao mali, da tako kažem, počeo da igra u Radničkom. I ono što je jako bitno, to je da si jedan od fudbalera na koga se u ovom trenutku računa, s obzirom da su bonus igrači veoma traženi i veoma važni. Ti si na jednom raskoraku, rekao bih, životnom, s obzirom da si odličan đak, da si upisao fakultet, i to je veliki problem Pirota kao grada koji nema sve uslove da pruži mladom čovjeku kada su ti akademski uslovi u pitanju. Ja sam čuo informaciju da ukoliko budeš na oku trenera, ukoliko budeš obezbedio mesto da igraš ozbiljno, da ćeš ipak odlučiti da prolongiraš fakultet. Pa, tačno je to što ste rekli. Već 10 godina treniram fudbal i ne bih želeo da jednostavno stanem u ovim godinima kada sam veoma mlad i mislim da imam šansu u fudbalu i želim da probam ovde u Radničkom ovu Superligu, da vidim gde sam, koliko mogu, i to će presuditi da li ću odabrati na kraju školu ili fudbal. Na prvoj trening utakmici bio si starter i prema ocenama i trenera i sve ukupno ljudi koji prate da imaš vrednosti i da ćeš moći da odigraš. Šta si inače upisao? Upisao sam građevinski u Beogradu. Inače, što se tiče prve utakmice, to je ipak prva utakmica posle dužeg vremena za mene, i za mene sve ovo novo, čak na glavnom terenu nisam igrao dve ili više godine, i neko novo iskustvo za mene, i što se tiče prve utakmice mislim da je bila dobra, međutim može to i bolje. Tek će biti dobro. Da. Kako si primljen? Pa super. Atmosfera je dobra. Atmosfera je okej, nas mladi igrači podržavaju savetima, pružaju nam punu podršku i da se što brže adaptiramo na rad i uslove u protivu. Neka je sa srećom. Hvala.